Novi početak za novi krov nad glavom, to je priča koja nas ovog jutra vodi do Bačkog Brega. Tamo je naša dežurna ekipa koja nam se javlja povodom dodele bespovratnih sredstava za kupovinu kuća na selu. Ukupno na teritoriji Sombora 16 porodice je dobilo kuću. Naša Vesna Milanović-Simičić je u jednoj porodici. Evo sada ćemo je videti i uživo. Vesna, dobro jutro, evo je u Bačkom Bregu. Šta domaćini kažu, kako im se sviđa nova kuća? Dobro jutro, dragi moje koleginice i svim našim gledaocima. Domaćini su onako baš dobili jednu prelepu kuću preko 100 kvadrata. Obzirom da je ova porodica bila preko 6 godina podstanar, nisu imali svoj krov nad glavom i te kako im znači ovo što konačno imaju pravi dom za svoju porodicu, ali i pun ljubavi. Hajde da vidimo kako su oni svoju kuću sredili. Inače, ova četvoročlana porodica, da kažem, oboje su zaposlene, znači i otac i majka, imaju dve preslatke ćerke. Dobro jutro, Katačići! Dobro jutro! Dobro jutro! Dobro jutro! Dobro jutro! Evo, prvo ćemo da krenemo od tebe. Kaži nam kako ste došli na ideju, evo, upravo da to bude Bački Breg? Pa pošto sam ja iz Bačkog Brega, ona iz Bačkog Monoštara, oboje smo sa sela i odlučili smo i da ostanemo na selo. Tako da ovaj konkurs nam je puno značio i pomogao, tako da. Šta ste uradili ovde u kući? U kakvom stanju ste zatekli? Ima preko 100 kvadrata, vidimo da je prilično prostrano. Pa sad, evo, ovde uz pomoć prijatelja smo okrečili, sredili, uzeli nameštaja što je falilo, tako da sad je, nadam se, tu negde da im treba još menjati stolariju, bedem sa ulice, ali polako. Kakve ovde prostorije imate? Hajde da pogledamo. Možemo da vidimo. Evo ovde spavaća soba. Opa, ovo lepo izgleda. Da li ste namještaj kupovali za spavaću sobu? Pa jesmo. Jesmo, to smo uzeli i za dečju sobu nešto. Tako da ima još šta treba, neke sitnice, ali... Vi ste zaposleni? Da, ja radim u Fioranu, a žena radi tu u selu u apoteci. A kažete mi, koliko imate? Oko 30 km Sombor, Bački Breg, ali ste se odlučili ipak da dođete ovde? Da, da ostanemo na selu, iako to putovanje, ali šta da se radi? Mir, tišina na selu, što kaže, nego u gradu buka i... Vidimo da imate i centralno grejanje. Imamo centralno grejanje. Imali smo sad mali tehnički problem, pošto je nam peć procurila, tako da smo to morali menjati. Ali sad sve radi, rešeno je. Tako da. Uglavnom, puno vam je značilo što ipak niste morali da kupujete kuću, nego ta sredstva neka koje ste imali, verovatno ušteđevine ste uložili. Da, što smo imali uložili, a konkurs nam je jako puno značio, tako da, što kaže opština... Ministarstvo, sve pohvale, super. Šta još treba da se uradi na kući? Pa, trebalo bi stolariju, što smo rekli malo pre, malo bedem doterat i ima tu još koja sitnica, tako da vidjet ćemo polako da rešavamo koliko se može. Imate dve preslatke ćerkice. Ovdje se nama jedna prava mala slatkica, pa kaži ti našim gledalcima kako se zoveš. Anja. Kako ti se dopada nova kuća? Dobro. Hoćeš da nam pokažeš svoju dečiju sobu? Da. Ajde da vidimo i dečiju sobu. Ovde je i mama koja će da nam kaže kako su sredili. Jao, ovo prelepo izgleda. Ne, ovo je njihova soba. Znači, pokrečili smo u boju koju su želele. Spremljeno je, znači, po njihovoj želji, tako da imaju mesto, prostor za igru. Spavaju zajedno u sobi, tako da... 6 godina ste, da kažemo, bili, niste imali svoj krov nad glavom. Koliko vam znači ovo što ste sad sami s porodicom? Puno znači, puno znači, tako da drugačije je opet naš mir, naša porodica, tako da. Dečija soba prelepa, znaš šta još fali ovde? Ima mama, da vidimo da ima sve. Pa, treba malo detalja da kaže, eto, za sad igračke i ostalo, poslije ćemo dorađivati kako idu godine, tako da. Možda radni sto malo kasnije. Da, treba će. I to već sljedeće godine. Hajde da vidimo i kupatilo. Da li ste sređivali kupatilo? Što je šta? Pa u kupatilu smo menjali bojler i povezali smo na centralno grejanje. Tako da, ali trebalo bi opet promeniti sanitarije
To o tom potom. Nije ništa tako hitno, ali trebalo bi. A kuhinja, kako ste nju sredili? Kuhinja. Evo i kuhinje. Ovo je prilično prostrana kuća, moramo da priznamo, u odličnom je stanju, zaista lepo izgleda. Znači, ovo je kuhinja, hoćemo malo da sednemo. Možemo. Odlično izgleda, zaista. Šta još ovde treba? Ma, da vidimo neko... Trebalo bi menja dole pločice, pošto ima ispucalih, ali to o tom potom isto. Sljedeće godine novi planovi. Znači, sad kada dođu kumovi i prijatelji, imaju gde da dođu, ne morate tako da... Tako je, tako je. Znači, opet ima prostora više i... Tu je sve na jednom mestu. Sve na jednom mestu. A, hvala vam puno. A šta konkretno grad Sombor čini po pitanju uopšte demografske i socijalne politike? Reći će nam Darko Smiljanić, gradski većnik za socijalna pitanja. Dobro jutro. Dobro jutro, dobrodošli. Ukratko iskoristit ću ovu priliku da se u svoje ime lično i ime tima kome pripadam na čelu sa gradonačelnikom gospodinom Antonijom Vratkovićem zahvalim svim merama koje je preduzela Vlada Republike Srbije, predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić, kao i Ministarstvo za brigu o selu. Naravno da ovaj konkurs za mene lično znači mnogo. I ja dolazim iz jednog naseljenog mesta, nadomak grada Sombora. Grad Sombor pruža podršku mladim bračnim parovima dugi niz godina kroz pronatalitetne mere. Jedno od njih je svakako da je osnovao servis za podršku roditeljstva, znači za peglanje i pranje veša od 2019. godine koji traje i danas. Ovo puno pomaže mladim bračnim parovima, roditelji sa dvoje i troje dece, da bi jednostavno imali više vremena za svoju porodicu i decu. Grad plaća ovu uslugu, a realizuje Crveni krst. Također preko Saveta za bezbednost saobraćaja grada Sombora. Grad obezbeđuje svake godine autosedišta za bebe, za bicikliste. Gledat ćemo iz godine u godinu da ovaj broj bude što veći da bi svako dete dobilo jedan vid ovakoga poklona. Također, van telesna oplodnja, grad Sombora izdvaja 2 miliona dinara. Do sada je realizovan jedan zahtjev od 1.400.000 dinara. Naravno, imamo jednokratnu pomoć za nezaposlene trudnice i porodilje. Od grad izdvaja 7 miliona dinara. Do sada je realizovan 81 zahtev. Imamo također i dečiji dodatak za prvo rođeno dete od 30.000 dinara. Grad izdvaja 8 miliona dinara, do sada je realizovano 211. I naravno, za novogodišnje, kad se rodi prvo dete, grad daje ček od 100.000, a nadam se da će sad biti i veće, kako je rekao i predsjednik. Osim toga, mere da bi olakšalo našim stanovnicima na selu su svakako i održavanje infrastrukture, povezanost puteva, kao dovod zdrave pijaće vode u sva naša naseljena mesta, s obzirom da ih ima 15, možemo reći isto kao i rekonstrukcija zabavišta, dečijih igrališta, škola, domova za zdravlje, svega ono što je neophodno da bi bio sasvim normalan život na selu. Pa evo, mi smo, ovo je druga kuća koju smo posetili. Kako se to vama sve čini? Zainteresovanost je bila velika. Vidimo da su ove porodice za samo mjesec dana kako su se uselile mnogo učinile po pitanju, evo, da taj dom naprave onako da ga ušuškaju kako treba. Pa evo, ja ću samo reći, zainteresovanost je naravno bila velika. Javilo se 179 lica. Nažalost, 94 kuće nisu ispunile uslove zbog tehničkih stvari, pravno-imovinskih pitanja, kao i za beleški u katastru nelegalizovani, ali naravno 48 je prošlo i obradom komisije, svakako poslato u ministarstvo. Hvala vam što ste bili gosti ovog jutra. Dakle, dragi moje koleginice, nadam se da smo uspjeli i vama i našim gledalcima da dočaramo kako je ova porodica, mlad bračni par sa dvoje dece, ušuškao svoj dom sa puno topline i puno ljubavi i kako zapravo oni vide da ipak budućnost na selu, obzirom da žive 30 km od Sombora, nisu želeli da žive u gradu, došli su upravo ovde u Bački Breg. Evo, jedna lepa poruka i lepa priča za ovo jutro iz Bačkog Brega. Studio. Vesna, hvala ti puno. Kao što si rekla, jedna lepa priča. Veoma smo srećni zbog ove porodice koja je konačno dobila svoj krov nad glavom.